draga deco, poštovani roditelji, koleginice, kolege, gradonačelniče, dragi prijatelji. Dobrodošli na prvi dan u školi. Mislim da je to za vas nešto posebno, a verujte i za mene svake godine, svih ovih 18 godina unazad. Želim da vam se zahvalim posebno vama, dragi roditelji, što ste odabrali našu školu u Karadžić za obrazovanje i vaspitanje vaše dece. Mi ćemo, siguran sam, u to nastojati da vaša očekivanja opravdamo. Osnovna škola Vuk Karadžić, slobodno mogu da kažem, je najorganizovanija, najbolja škola u celom gradu, a i šire. To ne kažem samo ja i mi koji radimo u toj školi, to kažu ljudi koji su najkompetentniji da mere i ocenjuju vrednosti rada i organizacije škole u Srbiji. To su ljudi iz Ministarstva prosvete koji su unazad 8 godina pratili i vrednovali naš rad u školi. Mi smo škola koja je ocenjena najvišom ocenom i zato ja vama kažem da ste vi napravili pravi izbor. Da ne bi dužio i mnogo vam pričao o školi, želim da vam kažem da smo za danas pripremili jednu dobru priredbu za vas od strane vaših drugara. I još nešto važno želim da vam kažem, da sam ja tu sa vama još 5 dana. Ja sam direktor trenutno u školi, Tugomir Cvetković, odlazim u penziju, a moj kolega koji će me zameniti, nadam se da tako dobro i dalje nastavite sa radom sa njim, je kolega Branislav Tančić.